Naš sljedeći natjecatelj također se bavi nekom vrstom beatboxa. I iz njegovih usta izlaze netipični zvukovi, ali u malo klasičnim aranžmanu. Zdenko Blum, 67 godina, u mirovini iz Osijeka. Prijavio sam se sa talentom zviždanja. Treba imati izvanredan sluh. Uklopiti se u melodiju. Znači, ovo je fiksirano, a ovo je gudalo. Ovo je gudalo. A zašto sam se prijavio? Pa zato što će mi to, eto sad za minutu, dvije činiti izuzetno zadovoljstvo sa ovom mlađarijom ovdje, jel? Pokazati nešto što je neobičajeno. I kad ste otkrili da ste dobar zviždač? Nedavno. Krajem prošloga rujna. Ozbiljno. Kako se to dogodilo, taj veliki trenutak? Stjecajem okolnosti neobičnih. Pokušao sam nekoga oponašati, krenilo mi je, bar mislim tako. Zato bi vam predložio da odmah poslušamo nešto svi zajedno. Može. Ako se slažete. Samo blizu mikrofona. Dobro. Imamo još jednu. Samo to imate ili ste još nešto pripremili možda? Mislim da je ovo dovoljno. Nemojte vi meni ovako pokazati. Suši se ustan, tako, da. Vi ste mi zanimljiva pojava, ovako imate nešto specifično. Artistički, showman je. Pa slažem se s tobom, ali samo ne znam šta ćemo dok će gospodin dogurati u super talentu. Ali iznenadit ću vas idući put za ugodno. Onda krećemo davati glasove s moje strane. Ja, unatoč tome što ste nam obećali veliko i dobro iznenađenje, ja ću ipak reći ne. I na tome vam hvala lijepo. Hvala na razumijevanju. Ajte se još izljubite. Hvala što si mi rekao ne. Ne, hvala vama. Ne, tebi hvala. Ipak je tvoje ne veće od Enisova 3 da. Da. Enis odlučuje. Da, danas časti. Ja ću sad promijeniti to. Kažem da. Dobro, znači imate šansu za možda uđete dalje. Hvala. A sad pravac Rijeka.